10 ljudi. Idemo da se šetamo, da snimamo vlog. Jako je sunce. Bila je tu neka kiša i to. A to se ne obraćamo pažnju. Pidno da mi idemo da se šetamo, da pokazamo moje selo. Oćemo mog brata. Oće da bude Honda Accord 2.2. Znači, ljudi, auto je zakon. Vozili smo se par puta u njemu. Sasvim je udoban, ima kurs i to, ali kad on šan sprinta i ima dobar start, kad krene bacati u nazad. Znači ono, ljudi, je ekstra auto. Onda evo, tu smo ispred kuće. Tamo dole groblje. Tamo gore prema kraju centru Toma. A mi idemo dole. Znači, ljudi, nismo baš puno bili u tome i tome, ali eto, tu mi je sestra, druga sestra, ima najlepša, znači najlepša. Evo, ovdje nam je komšinica i komšinica, to je moja tetka, onda. To je naša polutetka. Mi smo išli tu, ali ne znam da idemo dalje. Dosta nam je malo. Svijemo? Pa ne, rekao da će zvati. Imam ja telefon, a što je druga sestra neće? E, zdje smo, mora da čuva. Treba da čuva mladu sestru koja ima 3,5 godine. Da, i sad ćem ti šitišen sam vlog. Što je tišina. Ajde, tu ima jedan dejkica tamo u ovoj ulici. Tu ti je šumica. Njega mi zezamo. Tako mi selu zajebamo tog dejkicu. On nama prete sa ratom. I tome mi idemo tamo okupili se. Kipa i onda trećemo skroz dole. To je velika trava. Uzmemo one maske što policija nosi. Zaštekamo se u travi da nas niko ne gleda. Evo vidite. Evo vidite ono čuperak trave. Evo vidite tamo. Znači, ljudi, zakon je. Tu ima jedan veliki kjer, ajde da ga snimimo. Koji stalno vaje. I ovo će biti neki kratki vlog. Izvinite što nam je sad načeo to štjebi. Vitava. Kupujem zovu. Imaju crni i beli. Ima crni, ima beli. Ima u stvari svakaki. Ne, ne, snimim. Ano beli. Ovo je crni, ima i neke manje. Evo ga crni, protrčine. To. Ja mislim da su oni, pa dva su vučjaka. Vučjaci. Či nema tu šta da se priča. Vučjak. Ne, nećemo da idemo, tamo ima jedan cigan. Plašimo se. Sada se vraćamo i tamo završamo vlog. Tako li smo počeli. To je bio jedan kratki vlog. Kao to kažem. Šetnja po selu. To je samo naša ulica. A možda će biti kad dobijem kameru i to, možda će biti pravi vlog. Pa što idemo po celom selu. Uvijem biciklovina po celom selu. Ja sad snimam preko telefona Acera. On je, kao da kažem, nije ni loš, nije ni dobar. Tako, mogu najviše 6 minuta ili 5 da snimam. Šuti. Najviše 5 ili 6 minuta da snimam, tako da ne možete biti neki veliki vlog. Jebi. Ako volite njegove snimke, šuti slađana. Evo moja Nela. Stani Nela. Stani Nela, moja šuti. Možda će i sutra biti vlog, tako je na kratka. Kratka šenja. A možda će biti tamo u onoj ulici vlog, tamo u onoj. A možda ćemo ići u prodavnicu. Nećemo ići u prodavnicu.
tako me nerviraju sestre. Aj, pišite u komentarima ko bi volio da nema sestre. Znači, ja bi volio ja sam prvi. Serš. Tu mi je jedan komče je isto. Njemu je mama umrla prije ni mjesec dva dana. Nju se nazvali Zuska. Ona se popravila životu za Viktorija. Tako da je to jako bilo žalostan dan. U selu. Paz! Ako se vraćio! Imaš slime? Luni. Znate, da mi dobijem kolekciju slajmova napokon. Ja. Da, može, ne. Da. Da dobijem slajm zašto, znaš? Dosadno. Moće biti klip sa njim slajmova, a možda i ne. E, da, ljudi, može ako moja sestra dobije kolekciju slajmova. Govana mali, možda ću ja da snimim, ali možda ću biti na samo, možda ću biti sa drugovima. Vam biti sa mnom ili sa drugovima? Sam ću vam biti. I sam tu. I još na neko, možda. Nisam običio, ali ja možda. Ja mislim da se sjećate jučerašnjeg vloga. Ja vas, vratili smo se. Ja mislim da se sjećate jučerašnjeg vloga. Vratili smo se i vidimo se. I veliki pozdrav od Jankovog mosta. I ćao! Veliki pozdrav za YouTube!